Ćao svima, dobrodošli u Main Cave Srbiju. Kao što vidite, danas ćemo snimati Warface. Ajmo, možemo ući, možemo i na hard, ajmo, možemo i na hard. Kao što vidite, ja ću da pozovem par drugara. I ulazimo i čekamo. Kao što vidite, igrat ćemo Warface. Dobra igra. Tako da uživajte u ovoj igri. Pa se vidimo u njoj. Kao što smo rekli, evo nas u Warface-u. Ovo je mapa Anubis, naravno ovo sve je besplatno, ova igrica je besplatna, možete preuzeti na Steamu. Zato smo mi ovde, da vam pokažem ovu novu mapu. Dobro što se igra iz prvog lica. Dosta igrača ima, napak, kada možete tućete, uvek ima neko da igra. Tako da, Warface je dodao mnogo novih mapa. Jedna od novih mapa je i ovaj Anubis, kako se već zove. Tako da ćemo danas pokušati da pređemo ovu prvu mapu koju smo dobili. I krećemo polako. Ajmo da uništimo, ostao sam bez municije. Ajmo da uništimo. To je to. Možemo krenuti polako unutra. Dobro što se igra timu, najviše mogu da igraju 5 igrača. Tako ko hoće se pridruži, može da se pridruži, nikakav problem nije. A, polako, ovdje je postalo baš gusto. Skinemo snajper gore. Opet mašine. Jedna od novih stvari u ovoj igrici, to je ubačeno su dosta ovih mašina i sada mapa, bukvalno mapu koju želite da prođete ima dosta prepreka. Nekako je pre Warface delovo dosta lakše. Naravno možete ovo da stavite na easy, da idete na mnogo lakšem levelu i bit će vam lakše za prelazak. Mi prelazimo ono što mi nismo prešli, pokušamo da pređemo sve što možemo, tako da... Opa! Pazim je snajper. Sam bombu unutra. Skidamo ovo, skidamo ovo. Najveći problem prave ove mašine. U stvari šta se dešava? Mašine gađaju. Pomognemo, ajde brzo, diš se. Mašine prave problem jer imaju stalno pucanje kod njih, kao da nema pauze, niti bilo šta, niti sumre. I onda je problem, one najviše nas i ubiju, najveći problem na onoj napravu u stvari u cijeloj igri. Zato prvo uništite mašine pa sve ostalo, to je nekako po meni najbitnije, prvo što mi radimo jeste to, jeste uništavanje mašina. To ću da aktiviram ovo. Aaaa, brate mili, nikog da me štiti, šta je ovo? Ne mogu da izađemo. Ajde uništimo ovako. To je što ja kažem, to su te mašine. Ovo je pravi najveći problem. I koliko je malo njoj ostalo. Sad će da ste si haos 100%. Ovdje ostaje još jedan lik, koliko sam vidio. Koga ja ne vidim. Ne biš naznat, bomba. Da, opet, kao što vidite, ima dosta različitih strana, imaju mašine. One u stvari dosta ubiju, vidite, dosta skidaju health tamo.
Dobro, sad ja sam uzao dobar novi armor koji mi služi da napunim healthe, što bi vam preporučio, taj lakše se healujete dok igrate, a healthe će vam mnogo trebati ovde. Dosta ima dalje. Aktiviramo novu prostoriju. Ovo je haos. Ovo će biti haos. Da, već jeste. Ja sam mrtav, ali imam kojince. Tako da mogu da se, kažem, rodim ponovo. Stavimo dalje. Ću pustiti njih neka otvore nešto, da ne otvaram sve ja, da ne bi ginuo non stop. Imamo jednu smrt. Mora se pazi, koliko sam pročitao malo pre, u ovoj misiji, što sad igramo, ima dosta mina. Znači, što mora se pazi na mine. Znači, će veliki problem biti da li ovdje ili gdje već, ne znam. Ali to će biti glavni problem. Tako da se nahilujem. Promeniš na žele. Tako. Dosta pravi problem kad baci neko bombu. Najbitnija stvar je da niko ne baca one dimne i one druge gluposti. Jer napravi se takav problem da ne možete ni da zamislite. Evo opet, znači, najveći problem je što niko neće da pomogne. Da, ja sam mrtav, stoti put padam. Da, ubila me mašina. Neki lag, što se desilo, hvala. Okej. Punim lepo šanđer. Ovo već izašao sam. Nikad nemojte da izlazite sami, brzo ćete poginuti. Što je vrlo nezgodno. Vrlo brzo se gine ovdje jer ima mnogo vojnika, da kažem. Ima gore snajper, vidio sam. Sam gore snajper malo pre. Sad ima polako, zato što ima dosta mina. Aha, tu si. Sam malo pre zasvetlio, pa sam ga vidio. Evo ga gore. Au, beži. Najbitnije da se kreće, najbitnije da se krećemo. Kako ne bi mogli tako brzo da nas ubiju. Vidjeli ste šta sam rekao. To su mine, baci sam bombu tamo, možda imaš neka mina. Ne, to su, nema više mina tu. Znači, mora polako da se ide. Jer bukvalno sve je minirano ovdje. Kompletno. Ako ne bi poginuli, bolje ići polako. I temeljno čistiti sve ovo, nego da pogine tamo posle. Tako da, samo polako. Ovdje je malo mikrofon, to. Što vidjeli, ja sam vidio mine ovdje. Ovdje ima još neka. Koliko vidim ovdje na mapi, negdje ima. Ne, mina. Dobre. Ovo je najteže, ovo su oni ljudi koji pucaju iz ovih mitraljeza i mnogo ih teško ubiti. Sad jedino to ko ima bombu, da baci bombu gore, ali koliko im niko nema bombu. Da.
se zavučem ispod ovde. Znači ubijemo ova dva gore. Ne znam kako. Oh. Niko ne ubija. Da kažem, ne skida ovu mašinu za mene, svi nastavljaju dalje. To. Skinuli smo gore na onog čoveka što je ostao. Tako da je to bio jedini način kako bi prošli mi dalje. Vidite koliko mina ovdje ima. Da ne idemo polako, nadrljali bi skroz. Tako da samo polako čistimo redom. E, sad se desi problem. To. Ne žuri polako. Ejte, problem je sad što on žuri. Mnogo. Ja još nisam napunio healthe. Ne bi ostali da pustimo njih da zgazu mine. Bolje će oni da očiste sami svoje mine nego mi. Tako da puštam polako. O, snajper. O, bilo je blizu, vrlo blizu. Ne, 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 beži, beži. Dobre. Ostalo je mnogo malo healthe, se nahilujem, sa čega se nahilujem. Da on žuri negdje. Vrlo je nepet za novim štidom sa mnom. Više je promašio nego što je pogodio. Polako je ovaj min ovdje. Ne mogu da gubije, a on se ne pomera, neće gubije opet ništa kako stoji on. Čovjek ne kapira, izgleda da ne može da uđe unutra. Mine je opet. Ne, očigledno da niko od njih ne prati šta se dešava. Niko od njih ne gleda gde su mine. Svi gledaju gore, svi žure kao da prođe ovo, ovo sve mora polako se prođe. A vidite ovdje, mina. Ali kad ju gledam, možda bude vrlo kasno, mogu pogledam posle kasno da vidim minu ili bilo šta. Evo ovdje. Učemo ovako gore. Uvijem gore ponovo. O, uvijem je ovo bilo. O, ne, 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 mina. Ao, kasno sam vidio. Čak vidite, ja sad kad žurim, ginem na mine. Kada idemo dalje, da vidimo što će dalje desiti. Da, otvorila sad u ovoj nova mapa. Znači, prešli smo 7 od 15, ugorim da se mogu piše koliko ste prešli. Sad imamo dalje da nastavimo. Ja čak i nisam morao trošim coince, ali dobro, nema veze. Sve opet je gore. Jer prvo najbitnije je da skinemo, da najbitnije, da skinemo sve od ozgo, jer ovi će nas da ubiju ostali onda. Ali oni svi žure negdje ispred. Dobro. I to gore ja ne vidim. Omrte.
drugačija malo. Ujim ih još gore. Ovo gore, vidio sam ga. Ostavim malo, vidio sam ga. Ovo vidio sam gore ovog. Najbitnije je da pomognete onom koji ide ispred vas. Ja nemam sad s čim da pomognem, ali da počistimo sve oko njega. Ali kad igrate u timu mnogo je lakše. Ako sad sam ja ušao, samo jedan drug mi je tu i on ide ovdje sa snajperom blizu mene, a ovi napred žure mnogo i dešava se problem, više poginu i više žuri, više health izginu nego mi, i ne počisti, onda imamo problem. Ako ostanem iza njih, sve što ostane bukvalno ide meni. Onda polako idemo. Pa ovdje ovo bilo blizu. On će se pojaviti tu ponovo. Da, evo ga. Evo, ubimo. Uf. Ne ostaje dalje, niko ne. Ubio sam ga. Spustimo oko. Ali će se pojavi negdje, verovatno. Možda i neće više, ali ko znam. Recim bom ovdje, najbolje mi. Počistimo sve. Pojava je našu problem ovdje. Ćemo da pomognemo malo ovako, na ovaj način. Sam ostao bez municije. Znači, neko nas gađa sa strane. Čekamo, ajmo dalje. Ajmo napred, vidite, oni su već otvorili vrata, to je ono što ja kažem, žure. Otvorili su vrata i sad mašine napadaju njih. Jer nemaju koga drugog. Ovi ostali, posle ko preživi, ne može se izbori sa mašinama nikako. Ajde da se nahilujem. Polako. Bitno je, dok igramo, pratimo dosta mapu. Jer mapu dosta može u slučaju da nam pomogne, kao što sad, na primjer, vidimo gdje i koliko ih ima. Što gađam mašinu odavde. Ne mogu da ljubim skroz. Oni kao sad što je on istrčao, on uopšte nije vidio, nije gledao mapu i nije vidio što će se desiti. Aj, polako. Ovo. Treba prvo skinem onog što bacara granate. Koji preživjeli dalje. I sad je pitno da ne žurimo svi napred. Eto. Će mašina da nas poubije ovdje, sve u paketu. A i ovi što izlaze ovamo. Ću ostane sa strane, a u mene će bomba da digne ovdje. Uf, dobra. Neko je malo loše bacio bombu.
Naravno. Punimo. Kako nego ubiješ, bre? Kao što je to, ostavljaju za sebe i sad on kad, ako puci iza leđa, ubiće na sve. Ću na mene da krene. Ipak je najbolje kad igrate s nekim u timu. Ne, radite kako žure, dosta ne može se isprati sve. On gura sad ovo, ali ni on ne zna što gura. Što je očigledno, mislim. Ono. Vidite sad. Zato što me izgledaću ovdje sa strane. Ajmo gore, polako. Čubimo na gore, spustiš se roletne. Sve nam se spustilo, pade nam mrk na oči. E, ja ću se spustiti ovako, uff. Ali ovo bi u blizu. Ako sam vidio odavde leti, granata. Koliko sam ja vidio. No, dobro sam vidio. Znači, sad ćemo, moramo da pređemo na ovu stranu, tamo brzo. Ubijte ga, bre. Ostao je s ove strane, ostao neko. Kao što vidite, ostao je ovaj. Stanemo polako. Dobro, očišćeno. Ću unutra. Imamo šta imamo. E, vidim da će da bude zeznuto. Da, hoće. Da li je ostao neko iza? Ovi što stoji iza uopšte ne pokrivaju i ovi što izlaze ovo po boku. Uništili smo. Hija, polako pokupim helte. Spustim DPI malo, povećam to. Skinulo. Kako niko ne puca osim mene na ove mašine, ja pucam s ove strane, niko ne. Ne, niko ne. Ja ću čuvam leđe ovako jedino. Jednog trenutka niko, ooo ne. Dobre. Ovi sad kak stoji čučno ovdje. Ooo ne.
ostao sam bez municije. Ako se probijemo da imamo da neko ne izađe, neće. Gdje žuriš toliko, bre? Gore, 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 ljudi, gore. Promenimo, polako. Kao što vidite, već je... jedanest... 15, ostalo još malo do kraja. Aktiviram. Aktivirao sam. E, sad će da bude haos. Što tiče svega... loše smo pokrili strane. Svako pucam temom hoće, niko nije pokrio ono što treba. Ostanem ovdje, pokrijem sve što mogu, više. Čudim vam ove. O ne. Brzo coins. Loše smo se rasporedili mnogo, evo. Ne. Poginut ćemo svi očigledne. Nećemo, dobro. Ajmo napred. E. Ne, stisnu sam ovo. Polako, moram da... Da, ima... ono što im treba. Sviđa polako. Naravno, ovdje već. Dobro smo preživjeli ovo. Ubio haos, živi. Checkpoint. Sad će se pojaviti svi na checkpointu. Ovo, evo ga. Ubio sam ga. Ubio sam ga. Najveća stvar je ako možete da skinete prvo ove što cepaju snajperi. Snajperi je najveći problem. Tako da, ja sam bacio bombu tamo. Pokupio ovog. Dalje. I kad igrate, nemojte nikom da dajete da baca ove bombe gore bez veze. Dimne. Najgora stvar kada nekom baci oko dimnu bombu. Hypersonic, ou. Čuli smo nešto novo. Neko novo dostignuće. Najgore kada neko ovako... Kao sad ja, na primjer, što sam pucao. Ja ću uhvatim gore krov. Kada neko baci dimnu bombu, ne vidite ništa. Znači, dešava se da ništa ne... Ne vidite u trenutku.
ću gornju stranu. Au, da, vidi se, tačno sam znao. Niko nije čuvao moju stranu. Svako je čuvao svoju, bukvalno. Ja se privučem gore. Tražim hjalt. Morat izađen ljudi. Kako ne kapiri ovako. Poginemo svi bez veze. Bez veze gubimo života, tako što niko ne čuva na svoju stranu. Da je svako čuvao svoju, niko ne bi poginuo. No, ja se imam municija. Dova mapa. Da, jedan od najtežih delanica u ovoj misiji. Treba preživjeti. Opa. Da, to je to, sad ću padamo na početak dole. Napred. Kako žure. I to je ono što se dešava. Oni svi su protrčali. I u suštini niko nije vidio nikog. Niko nije vidio gde se ko nalazi ti bilo šta drugo. Zato ako želite da igrate Warface lepo ovu mapu, nađete ekipicu troje, četvoro, petoro. Igrate svi zajedno i bude vam lepo. Samo sto bez municije. Sam ga vidio na mapi uopšte. Koliko sam se skoncentrisao da ubijem. Učuto sam se skroz. Onda se skoncentrišem zato što ovi moji botovi ovdje oko mene što igraju. Ču da vidim da li ima nekoga ovamo za kih slučaj da ne poginem. Ajmo. Ajmo pa idemo se gore. Ubijemo ovog. Au, dobro. Nema municije, ajde. Ostaje gore snajper, kako sam vidio. Mislim da jeste snajper. Iću gore. Jeste snajper. Pa sam vidio da je snajper. Ovdje se zasulo baš dobro. Ulazi bre unutra bre. Evo je bre. Dobro, to je to. Pušku nema, šta da meni nema potrebe.
A sam probio led, prošao sam ovdje. Uništio mi mašinu. To je to. Do drugu. Još jednom da prođem. Ceo šančar potroši. Mnogo su jake mašine. A, uništio sam. Ceo šančar je otišao na jednu. Nova se pojavila. E, ovo će da bude... Ako ovo pređemo... Onda samo na kraju... Ne, dežurivaj! Kažem, mnogo je ubrzano bilo. Preskočili su bili, zato se ovo izdešavalo. Upite ga, vreme mi puta čovjek sleđa, bre. Gledamo. Niko ih ne ubija ovdje, da li je moguće ovdje? Gledaj ovo, nikog nema iza mene. Ste glupi, znači ovako da... Morate da ubijate ljudi, kako mislite preći tebe? Ore, pretekli smo ovo sad. Treba neko da aktivira? Ore, niko ne aktivira ovo. Da li je moguće da... Jeli ljudi, da li ste toliko? Evo, zatvorimo ovu stranu. Moguće da... Aktivirajte vrata tamo. Malo sam se iznervirao. To što... Ostavim prostora... Mnogo daju sebi prostora. Mnogo pretrčavaju preko mapa. I sad... Bukvalno... Pretrče... I onda... Poginemo svi bez veze. Ja kao sad ovdje ja, na primjer. Oni se povuku pozadi, to mogu onda i ja da uradim, baš me briga. Ovako, mogu stanem iza. Ako stanemo svi iza, ne možemo da prijeđemo to tako lako. Sam bez municije. Nastavimo dalje. Hmm.
Ne, oni niko ne gleda, svi čekaju da... Da se završi ovo da bi prešli, niko ne gleda. Da li će da preživi? Što je najveće foru sve mome... Au, tačno sam znao što se ovo desi. Čim se otvori... Mašine su bile tu. Ovako. Skinuo mi mnogo helta, uff. Ajmo unutra, ajmo unutra, beži, beži dati. Novi checkpoint. Ovo je 15 od 15, znači ovdje se sve ostalo dešava. Ovo je završen checkpoint. Neki lag. E, sad svi moramo se držimo bukvalno zajedno. Polako i svi zajedno, inače ćemo biti mrtvi. Ovako, bacim bombu dole. Ne, oni svi. Ću ovako da ih stavim. Bitno da svi budemo na jednom mjestu. Kako bi... Lakše poubijali ove sve. Ajde, ima gdje dosta. Napunim. Amo, bitno je samo da pratimo gdje pojavljaju se oni sa onim bocama. I pucajte metak po metak, ja na primjer tako pucam. Dosta je što više u šanžeru. Neka su tamo, sad će se pojaviti. Kao što vidite, sad će se pojavljuju i ovi, kao što vidite ovdje. Sad je bre u njih bre. Niko to ne vodi računa i niko ne puca u te. Ja da napunim šanđer. Ajmo gore. I da čekamo sad ponovo. Gdje će ovaj sad? Poginut će bez veze. Ko će te spasi tu? Ej, šta se daša? Da je ostao ovdje, svi bi bili tu na okupu i ne bi nam se ovo dešavalo. Sad će biti problem. Učemo ovako, svi krenu ka meni, da bi oni mogli se osloboditi ovdje.
toliko. Ćemo ovako. Beži gore, beži gore. Ne, mrtav sam. Mora da preživi lik. Ne, dalje moguće. A, pa na kraju smo poginuli. Ništa, ljudi moji. To je to, završili smo samom kraju. Nismo imali više kojnica, tj. Nije imao kojnica više onda preživi. Tako da, to je to, pa se gledamo u nekom sljedećem videu. Pozdrav Minkiv tima, čao.